kurva. Ona, jo! Što misliš na nemoralnost? Samo da čujem. Desi Marčić, kako ste mi dobri Boban? Ha, kažete pa nastavak klipa, danas radimo analizu jedne jako interesantne ličnosti koja po mnogima radi jednu jako kupitnu stvar, sad neko će kaže možda dobro, neko lošu, tako da Habibi, ili ti vam poznatija kao Tamara, ne znam kako zove na TikToku, neka TikTokerka Tamara Habibi, radi svašta nešto, ja danas nisam sam, nego je tu sa mnom moj drugar Step bro! Daj možda mi pomogliš, zagavila mi se ovdje jedan brushalter. A to sam ja, nisam ja tamo na Habibi, ljudi. Znao se ima, znam da ste mi dugo čeli. Za početak ćemo raditi reakciju na Balkan Info, gde ona gostovala, mislim ovi fake Balkan Info, ono gde dolaze samo ovi polupanci. Posle toga radimo reakciju na njen OnlyFans koju vi jebi ga nećete moći da vidite, ali ćemo mi reagovati da znate da vidite naš ono kao. To je zapravo bit će blurovano. Znači isto imaju ono, okvirno šta smo gledali. Od čega ona zarađuje živi, tako da idemo da radimo reakcije na njene klipove. To je došla Tamara Habibi da priča Bobi. A zapratite me na novom kanalu za streaming, uskoro ćemo streamovati Bobi i ja. Sharke kanal imate ovde, imate i u opisu, idite, kliknite u opisu. Lupite subscribe brzo. Nisam teo te pitan koja ti je omiljena poza, nego... Ovo mi je zvekno. Da, ovo mi je zvekno jedan kroz jedan. Kaže mi, misionarka je mnogo zanimljivija u pravom životu nego na snimanju, ili tako? Pa ne znam, nisam zapravo to nikad snimala. Da rezimiramo, znači dolazi riba koja se pegla za lovu i pegla za, pred kamerama, za kameru, za ljude, pred ljudima, kada se dolazi da priča nešto u Balkan Info na intervju, da kaže nešto o deci i ljudima i... Šta ćeš ti za decu da pričaš na internetu? Šta će ona priča uopšte? Ja se zvekićem za lovu, snijam to za lovu, imam s te broja i zarađam od toga puno para. Ne, opet, poštujem sve. I poštujem ne, ovo ne poštujem. Da si tamo neka, idi peglej se, brate, za lovu, nemoj pričaš ništa, se ti pojavljaš u medijima. Da, ovo kao nešto priča, to super. Sad ćemo tega da čujemo što ona imala sve da kaže. Više su mi tražili neke egzotičnije poze. Egzotičnije. E, to mi je cringe, što ovo kao, egzotičnije poze. Ili kad uvati na TikToku, ej, Step bro, da li možeš da mi dođeš? Step bro, zaglavila se u veš mašini, pomozi mi! Kako bi ubacio u cijelu onu veš mašinu i uključio bi centrifugu na 200, buraz, da je... Meni se spustio bi mi se tlak kada ti čujem glas, ej, Step bro, da li možeš, molim te, da dođeš da mi dođeš? A zamisli ono s ovim frfljanjem da ti kaže, možeš da ti ga popušim? Da se vratimo malo na ovu, da kao ozbiljimo priču, da se vratimo na moralnost toga što... Ja, bro, ne ulio! Misliš na nemoralnost, kakav moral, samo da čujem, molim. Toga što ti radiš, pa ćemo posle da pređemo i na oralnost. Na oralnost? Bravo za foru, Đorđije! Sve isprdeo, ali kako? Ovo je trol, ovo je trol, ovo je trol. Da li si nekad pomislila kao da je možda loše ili nemoralno to što radiš, da će ti nekad zatvoriti neka vrata, da ti je nekad neprijatno što će neko tamo... Misliš, ali OnlyFans moralan? Da. Po meni jeste. Jeste, pa jeste. Pa naravno kad snimaš da te mi morava. Nije ovo budalica jedna, pa nije jeste, to je sunce, blavo, blavo. Super, samo, super. Samo ti je sve to dobro, samo ti da ću... Nastavi, nastavi. To što ja ljude činim srećnim. Eto, se cua, ti sad te kaže moja maža mala, usvjeti Vasilije kako ona, bravo. I gledaj moj sadržaj i oni sada ne bi previše detaljisali, nakon gledanja mog sadržaja budu srećni. S kojim ona ponosom to priča? Tako je, da je više ovakvih ljudi. On je sigurno to. Da je više ovakvih ljudi. Bravo, bravo, bravo. Bravo, duša moja, bravo. Tako da ja smatram da je to poprilično moralno. To je moralno, je ono, ona je usrećila ljude koji trkaju ovaj bre, koji... Da nam bude lakše, ono, reci. Ona je usrećila ljude koji ovaj masturbiraju, ona je njih usrećila. Bravo, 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 bravo. Te to, ta je humanitarni, mislim... Ona je humanitara zapravo, bravo, bravo, kolega. A dobro, zarađuje, mora, i ona od nečega da živi, ali radi humanitarni... A, klasičan pre-shave. Yeah. Samo to mojom zaradom, ja plaćam svoj porez, pomažem ovoj državi, tako da smatram... Pomaže državi! Serem se u pare koje daš državi kad to radiš, evo majke vi! Ja plaćam svoj porez, pomažem ovoj državi, tako da smatram da je i više ne... Eto, kako ona to fino kaže, bravo! Pa ona pomaže deci što nebaju da jedu. Ko vam je pomogao deca? Danas vam je pomogao Tamara Habibi. Ona vam je jedna sjajna žena, udaraju je po guzici, udaraju je u usta. Nemojte da googlate o njoj na internetu, dok ne napunite 18 godina, ali ovako je super devojka. Ali ovaj heroin čini ljude srećni, realno.
Da li heroin je loš? Aaaa, masturbiranje bomba! Šta priča riba? Nije. Nije masturbiranje. Dobro, ako još da uzem u doktorske analitike, nije dobro masturbiranje. Zdravo imati seks! Nije zdravo masturbiranje. Ljudi koji gledaju porniće, brate, nemaju potrebu više prilaze ribama, razumeš? Se oni zadovoljavaju tim virtualnim, brate, ribama i onda buras budu debilčine, brate. Da li imaš neke kao HC fanove, ono, koji su tu stalno non-stop i koji te prate non-stop? Mnogo njih. Kakav odnos imaš njima? Baš dosta. Pomislim, ono, super odnos. Pomislim, imam super odnos. Kad treba da im pošaljem pit... Ja im pošaljem. Kad mi tražim... Kad treba moja sisa, ja pošaljem sisa, oni zadovoljni. Reći, bomba, bomba. A da li si upoznala neku od njih? Ne. Znaš kao, rekla je neko, kao, znaš, kao da do sad nije prodala sve što imala da proda, slika sise, slika kako ga duvat, karaju, znaš kao, a si upoznala neko, neko, uvredila se. Samo što nisi izjavljala, virtualno je pojebalo pola Srbije, druže. Kad si provalila to da voliš da se snimaš tokom seksa, da je to tvoj put? Izvini, aj, realno sad, koliko riba voli da se... I likova da se snima tokom seksa i to, pa ne moraju da kače javno to, buraz. Snimaju se za njih, buraz, ono. Ne mogu, buraz. Ček da se, kako mi prija večeras, da se seksamo, a da ne snima kamera. Ajde da ne snima kamera. Na neki hub, lagani. Pa mogao bi moj Ljubiša da vidi kako smo se seksali. Pa mislim, otkad sam sa sadašnjim dečkom, eto tako, kao i svi... A i on mučenik, evo. Eto tako, kao i svi dečki. Nije ti devojka kuru. Nije, pa nije. O, izvinjam sam, mora i on da je zvizala teška. Drugi parovi smo se, jel te, snimali ono u toku odnosa i to i prosto, eto, bilo mi nekako zanimljivo probati, eto, sebe u tom nekom. Dobro, onda me svi vide. I da svi kažu kuo. Ali kako ona to elegantno, lagano kaže, kao da je to normalno sve, kao, pa da bi smo probali. Mi smo kao i svi normalni parovi, malo smo probali da snimamo, tako i onda kao, ajde da to... Pa jedan dan smo samo odlučili snimati, jedan smo odlučili da objavimo to svi, da bi brod, ja, bra. Da bi svi zovu... Sve je to ono, okačiti... KURO JEDNA JEBITI MATER! Nemoj tako, pa što, mobile? Devojka se snima, ali ona tebe... Jel ona tebe ugrožava, ključno pitanje, jel ona tebe... Ne! Ti to pitanje da ti jeme, ona te ugrožava me! Nemojte da svađamo sad, jeme, da pričamo sad... Kako bi te gret mu izlomio! To kad sam već videla kako to ide, rekao, hajde, ono, da nastavim je. Da zaradim pare da prodam cupi. Tako sam i danas, ono. Sigurno da njoj posle ovoliko već vremena koliko snima ne može da bude glupo i to, ali ona priča toliko je, toliko veruje sebi. Toliko je ponosna. To te govori. Ponosna je. Ona nema nikak problem s tim. Kako, ribo? A vidi kako je nekako kao zjabica neka, slatka, mala. Ti sad da pomisliš da ne znaš, rekao bi ona priča sad ovde. Dobro, ovo je priča sljedeća. Ona sad pa da mi su samo, pa neka, pa da, jel vole tvoj fanovi misionarku? Da, vole moju bratovicu da vide, da mi pošlem mu 4K. OnlyFans model, tako da ono. A viš ti kako oni za svaku boleštinu imaju naziv, ona je OnlyFans model. Znači ona nije... Ona nije k***a. Joooo, brate. A nije ona, ona uopšte sad, na primjer, se ne zove k***ina k***a koji jebu p***a, koji svrtavaju i usta i u nosu i guraju k***a. Si onda deca sva drga i na njoj ti si jedna smjerka, jedan ti ona to nije? Ne, ona je fini i ona je... OnlyFans model. Model. Kako su obesmislili, brate, izraz model? Pa evo ti danas šta je, kurve nisu kurve nego starlete. Starleta. Šta je starleta? Ti se prekurvetira, brate, ti. Mislim, ono što najče nije kurva kurva, jel nju samo kao kapiram, ono, cepa se s dečkom i to. Svima šalje slike. Baš bih volao da ti devojka bude tako. Da, jedva čekam. Ali ona samo šalje slike drugima. Kao i moji roditelji, potpuno sve su prihvatili, sve im je okej, to. Bravo, eto. A znaš kako su brigadiri roditelji? E šta ti je? Roditelji, evo vam 5000 evra da čutite. A nije bre, čao, to su već na samrti ljudi, brate, to oni trese se, buraz, pa, kako možeš, buraz, odeš do... Šta će da kažu, nemoj da snimam što kažem na vaši neću. Znaš kao, znaš kao, odeš sa, ti i ja smo imamo decu i odemo do kladionice, kao, danas igramo onako, mogo bi dvojku to stavim, kako ti se Tamara dobra i... Kako kapuši jebote, o, rastura se, mala! A, dobro je, gledao sam, nešto sam ispratio danas. Pa da, iz familije nešto. Slučajno. Pa nije mi niko pričao. Pa nije ti pričao zato... Pa neću se pojaviš na slavi! Što mi je neprijatno da ti kažu, maj... Šta ima da ti kaže?
E, kako ti, nemoj da snimaš uopšte da šalješ... Kako ga ti dudlaš na sred, da ti kaže nekog porodičnog okupljanja? Habibi, otkriva šta je crvena linija koju nikad ne bi prešla, da čujem što ona ne bi prešla, šta je opet too much za nju. Da li misliš da baš svako ima svoju cenu? Da, mislim da svako ima svoju cenu, definitivno. Ako svako ima svoju cenu, da li postoji cifra za koju bi ti dozvolio da ti neko sere usta? A zavisi kao, mama, tata, dajte gledamo nedeljni Balkan Info, da imamo šta se dešava. Da li postoji cifra za koju bi ti neko srao usta? Gasi tebe. Ne, kako je, koliko je to ekstra u stvari, koliko smo mi ekstra država? Brate, ne, iskreno. Jel moguće da ne bi? Gde ne bi rekao da 20 evra države? Ne, da je rekla, ne, spušta me sačuje, ne, a pošto je rekla, ne, znači... Nema dovoljno pare, da? Da! Ne znam kolika bi to cifra morala biti. eto ti. Lupite subscribe na ovaj moj kanal i na kanal Sharke, evo ga ovdje imate ga u opisu. Lupite brzo, znači novi kanal za streaming gdje ćemo samo streamati. Radit ćemo reakciju na ovo, realno odradimo celu reakciju na Balkan Info, Habibi, čao. Live. Odradimo 2-3 sata i čao. Eventualno provodađi. Provodađi, tako vi dajte ideja, Bob i ja ćemo live-amo, dovojit ću još gostiju, live-ovat ćemo i napravimo feštu. Ja iskreno to sam poprilično gadljiva i ono... Ne može ovo riba da ispriča. Baš da bih uspela. Pa ne znam, ali ako si rekla svako ima svoju cenu, ono... Pa dobro, sad sam malo više sebe ukanalila, zato... Nisi sebe ukanalila, nisam što... Pa jo. Kao je, ona bi pustila ovo, ono, ne znam. Ne, bi ti pustila svašta, ne, ti imaš, ti znaš šta... Ti znaš kako šta je, da. Prvo je bilo, ne. Ne, a sad, Pa dobro, ne znam koliko bi to cifra mogla... Aj, ne, ne izvodim kofer s 50.000, druže... Well, najla bi se govno za nebi danas. Ne mogu sada da pričam o tome, verovatno kada bi sad, ne znam, bila neka ono ogromna, ne znam, cifra koja bi te ono obezbedila, razume se, ceo život i to, ne znam, možda. Možda. Kako ona lepo razmišlja, kako ona to, ona... Bistra. Ona konstruktivno razmišlja. Da, bistra devojka, bravo. A kaži mi, da li vaša veza izgleda kao sve druge, ono? Da, jedu kokice, šetaju se, idu u bioskop, ali onda on gurne kucite svako dan i oni se snime to. I ona pošle levu sisu kad je u WC u Cineplex bioskop. Zamisli, imaš vezu kao gledaš film sa devojkom. Bling! E, ljubavi, poslije mi Lutin jedan da mu izdajem samo. Čekaj samo da... Samo... Staj pauzu! Pusti film, tani sreća. Ljubavi, ovaj, Nemanja nam je tražio da ti popuši... A ovo moram ja da se angažujem. Ajde, nastavi film. A mi što oni imaju radno vreme, kao danas, od sad, od 3 do 6, radimo samo s OnlyFans i posle imamo slobodno vreme. Danas... Ili su freelanceri kad stignu, ono, naš, kad im se zvrcne telefon, oni se jave i 20 evra, još 20 evra, mislim, ne razumijem. Mi imamo, naravno, svakodnevne probleme i to samo što smo ovako malo luđi, pa kao ljudi misle... A zamisli smor, kad se posvađaju, a trebaju da se zveknu. Ja, morat ti ga popušim, sad smo svađi, evo te. Jebi ga posao, go. Znaš koje su njihove svađe? Ona slika sisu i on kaže, loš si slika. Šta ti znaš kako je treba slika? Aj ne seri bre kurčinu, jedna bre, znam kako bre ono treba slika si. E aj mrš u p***ku materinu. I onda 5 minuta svađe i onda im stigne 20 evra. Aj popuši svom dečku i pošalje mi. Jebat. On je majstor, Buraz, on će da ostavi za 2 godine i to je to. Mislim, moraš da shvatiš da je to tvoj put, dečino jedna. Ardirano, ostavit će te i dečko koji te zveke, to nema... I ti si ih samo, brate, mami i tati, nemoj ideš na očer si k***na. Bravo, k***na. Jel' ti mamu, p***ko, opet sam pljuno. Ovo je sve šala, ljudi, hej! A sve, sve šala. Što si ti meni rekao ovo... Što si mi rekao kako da puši k***a, ja znam kako treba puši k***a. Šta tebe sreću moju uvredi, to mi nije jasno. Ne misli, on je kaže puši... Tebi kad kažeš puši k***a, to nije uvreda. Kad ti kaže puši k***a, to nije uvreda. Kad ti kaže k***o, to nije uvreda. Kad ti kaže... Jedi govna, ni to više neće biti uvreda uskoro. Ni to neće biti uvreda. Tebi kad kaže... Nabijem te na k***o. Znam! Tebi kad kaže sreću jesi čitala, ne, a što ti se uvrediš, je li tako? To je to. Koliko si meni pametna, nemoj da me vređaš. Koliko si ti bistra, što me vređaš? Dobro je rekao Mario Boros, mora se vrati blam u svijetu. Mora se vrati blam. Jel ovo ljudi rade sve, ono... Iako radiš ovo... To si ja pričao još pre i baš sam kad je on to rekao sam vratio, ovo je tako tačna rečenica. Mora da se vrati blam, jel št... Znači ljudi prolaze kao najnormalnije ovo, sve ovo sve okej, znaš šta je okej ovdje Boros? Poštuj svoje, stvarno je, veruj mi da tvoje mama i tati nije dobro, brate, veruj mi sreće moje, to nije lijepo.
nas, to nema, nije to jedina fino. Jedina ko živa na planini, nema kontakt je, sa čovečanstvom, pa onda im moli boli kurac. Ako to i radiš, onda ti srećo moja, znaš šta da radiš? Onda nemoj da ideš na Balkan Info i da pitaš kako je to fino da ti radiš, nego sakri se tamo nek... Neku brvnaru brenda. Preseli se u neki Amsterdam. U Kaliforniju i čao. Hvalili smo tako što sam se ja zaposlila u istoj firmi kao i oni. Ona je radila neki normalan posao, to stvarno to? Yes, normalno je radila. Ma radnog staza. A kako on upisao radni staž? E, ona upisao radni staž tako što kaže sefe da vam pokažem stvarno da ja znam. Zna si. I onda oni tako pricaju fino i onda ode da radi. Bravo. Mislili su me kod njega u smenu i ono išli smo zajedno, ne znam. On je to jest išao sa mnom na... Ali kako, kako dirljiva priča, kao da će da mi kaže, na kraju smo se zaručili i na kraju se bi dobili smo četvoro njenu dece. Zamisli njenu decu, samo zamisli njenu decu. Eto, eto, maj, e, family. Ali ovo je dobro sada, posle, bat, onga, a posle, brate, ne, moraš da brineš o tim drugim stvarima, deca, sutra pričat ćemo da moja mama nema drgaju na tvoje klipove, bura, zašto si? A ti si upropastila u startu svoju decu ili ih pošalje negdje... A majki, sam mrtav sam odbira tebe, sad ne, nešto prozivam, mi dosadno. To nije, nije dobro, majki, stvarno, bovod, šta radiš? Ne, ne moš to da radiš svojim ljudima. Oće ti ostane da gledaju tvoje deca sutra, šta si ti kenjala u Balkan Info. Posle, radi Bože, te vidim uživo, naš moj dete nauči da radi to što ti... Na, ne, nemoj. Ali opet, znaš što je meni najgore? Meni je sad postalo glupo da ja njoj objašnjavam da ovo ne treba da radi. Tako je. Sve podrazu... Pa ne podrazumio se više. Ne, znaš, i onda sam... Ljudi su retkost koji razmišljaju normalno. Ja sam sad kao nešto, mi smo nešto kao pametni ili mi smo nešto kao... Ne, mi pričam najnormalniju priču. Ja ti samo kažem, neprijatno je meni da ti ovo pričam, a zamisli kad je meni neprijatno, šta tebi treba da bude neprijatno? A tebi uopšte nije neprijatno. A tebi uopšte nije neprijatno, znači da ti... Tebi ti si ponosno. Znači, jesi ti jedan samoživi stvor... Ovdje na mene, zapratite mene na Instagramu, ovdje mali Bobi i jedan, a ovdje zapratite Sharke, tri donje crte. Zapratite kanal Sharklo za live streamove, to sam već rekao, znači imate dole u opisu, brzo odšurite taj subscribe, ko zaprati subscribe, nek se javi na Instagramu, ćao. Ljudi, njen OnlyFans, da vidimo te slike. Evo, kunem ti se životom, da vidimo ovako na žurci. A loše delo je taj ljubičasti, ljubičasto svetlo i to, i delo je jeftino. Pa sve delo je... Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga njegov, evo ga njegov Mišo. Njegov junak i junakinja. I ona, ali nekako su se, nekako su se Mišo i ona lepo slikali. On Mišo joj stoji ovdje, a ona ne gleda u njega, nego oko gleda u kameru gore. I zamisli ti, brate, imaš čerku sutra i ti vidiš da ona ovo nekom slikala, brate. Ajde kao, ja ona slikala, ne znam, svom dečku, pa je procurilo na internet, pa bi ti obje bilo mega glupo. Zamisli ti, znaš da ona ovo radi svesno za pare. Ja neću više ništa reći do kraja klipa. Ali se ponosi time. Loša, glavu cuha, loša. A delo je jeftino. Jeftino delo, delo je kao ona droga sa oglasa, razumeš? Ćao, ja sam Milica 3 km od tebe, tako mi delo. Čekaj, izvini, ova otišla u neki spa i rekao, dečko, slikaj me. Baš loše. Ma nije, što loše? Bljakic, bljakic, bljakic. Nešta ti kažem, srećo. Bra, ne znam šta ti kažem, sad mislim. Ti fino, bravo. Bravo, samo rokaj. Samo rokaj i zaradi para mnogo. I snima još, i još vidi u nekoj emisiju da odeš, i bravo. Ispričaj nešto pametno i tako. Bravo, bravo. Hvala što ste gledali klip. Mogli bi sljedeću reakciju na mojkete da rodimo? Mislim da je vreme. Pa me blokirao, pa me odblokirao, pa me blokirao, pa me odblokirao. Pa ko žena, ne znaš šta će biš, blokirao, blokirao, blokirao. Dobro, može, može. Kanal Sharklo za live-ove, vidimo se, lupite subscribe i na ovaj kanal, prešemo 200.000, ljubio vas, brat, idemo dalje. Zapratite nas na Instagramu, mali Bobi1 i Sharke 3 crte. Ljubio vas, Sharki, Bobi, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!